U svom slučaju je za očekivati određena približavanja na sad sledećoj sednici, a sem toga predvideli smo još jednu tamo na kraju naredne nedelje, tako da se nadam da će do nekih pomaka doći. Treba samo da kažem sledeću stvar, pošto sam ovde u tom radnoj grupi ispred Unije poslodavaca, da su poslodavci kao i ranijih godina sproveli anketu oko toga šta misle naši članovi i poslodavci uopšte oko povećavanja minimalne zarade i najveći deo je bio za povećanje minimalne zarade. Treba reći s druge strane da i najveći deo naših članova, najveći deo te poslovne zajednice inače isplaćuje veće zarade nego što su minimalne, tako da većina njih polazi od toga da zaista treba to povećati, ali treba reći da povećanje mora biti u skladu sa onim, sa mogućnostima privrede, znači nikako ne izmisliti neku cifru pa za taj iznos povećati, jer jednostavno povećavanje minimalne zarade, povećavaju se sve zarade i onda možemo doći u situaciju relativne finansijske nestabilnosti, ne samo pojedinaca, već i države u celini. Tako da, znači, zaključak je ovog momenta da će do određenih pomeranja kod stavova, jer u ovom momentu i poslodavci se ne slažu sa već viđenjem, odnosno dostignutim nivoom onoga. I odmah da vam kažem, Ministarstvo finansija koje je bilo predstavljeno i koje je učestvovalo na ovom skupu radne grupe, nije se zvanično izjasnilo, ali mi već u javnosti znamo da bi to trebao biti iznos koji će biti približno 35.000 dinara i da je to povećanje koje je negdje između 9 i 10%, što mi kao poslodavci smatramo da je preterano. U ovom momentu, znači, ni Unija poslodavaca ne prihvata ovo što je u javnosti do sada izneto ispred vlade, a takođe znamo da to ne prihvataju ni sindikati, ali se nadamo da bi do nekog pomeranja moglo doći.